a meštani Požeškog sela Kalenić od 2014. godine imaju problem da dođu do svojih imanja jer im je u poplavama stradao most koji do danas nije saniran. Kako izgleda njihov prelazak sa jedne na drugu obalu, pokazat će nam naša Žana Janković. Žana, dobro jutro. Kaži nam, da li je tačno da se žitelji sela Kalenić svakodnevno suočavaju sa opasnostima, o kakvim opasnostima je reč i kako to sve tamo izgleda trenutno? Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Prava je avantura i scena je kao iz akcijnih filmova preći sa jedne do druge obale reke Skrapeš, zato što evo sada most ide potpuno normalno, ali kad dođete do jedne tačke, dole je ponor, imaju drvene razvaljene merdevine i tako zapravo mešteni prelaze na suprotnu stranu. Tomislave, dobro jutro. Dobro jutro. Kažite nam kako izgleda preći ovaj most? Vidimo da se te merdevine na kojima stojite praktično klimaju jer su stare i drvene. Ovaj most i ove merdevine su jedini način da nas 300 pređe do svojih imanja koja nam se nalaze sa druge strane Skrapeža. Od poplava 14. godine pa na ovamo 7,5 već godina praktično smo prinuđeni da napustimo svojih 500 hektara imovine koju posjedujemo. Ova imanja gore, ako sam ja dobro razumela, su iseljena i sada se koriste samo za obradu zemlje, ali ni to nije moguće. Ne koristi se ni za šta, nažalost, samo od nas dvojica, ja i moj komšija Zoran, pokušavamo da održimo svoja imanja. Svi ostali su napustili ta imanja jer jednostavno nemaju kude da priđu njima. Je li to znači da imaju svoju šumu, a kupuju drva? Znači da imaju svoju šumu, kupuju drva, znači da imaju svoje šljive, jabuke i ostalo, kupuju rakiju i voće, znači da imaju svoje livade, kupuju balirano seno, znači da su imali stočni fond koji sada, nažalost, nema ni desetinu od toga. Je li bilo nekih teških situacija, pomenuli ste mi, da su čak i da jedan čovjek čak nastrada u šumi, a da hitna nije mogla da dođe da mu pomogne? Jedan naš komšija, moj rođak, je prešao da preko Skrapeža da seče drva i pritislo ga je drvo, kukao je, tražio je pomoć, međutim, dok smo mi obilaznim putem 20 kilometara sa prvom pomoći stigli, on je nažalost preminuo. A da li postoji neko rešenje? Šta su vam rekli? Postoji rešenje da se izvrši sanacija ovog mosta. Obraćali smo se svim mogućim institucijama od lokalne do ministarstva nadležnog za te oblasti, kancelarije za javna ulaganja. Oni su nam gore rekli da imaju sredstava, ali je potrebno podneti zahtev da bi se dobila ta naknada. Hvala puno. Ja bih samo zamolila mog snimatelja, ako može da prikaže zapravo koliki je dole ponor, ako i on sme, pošto je zaista jako opasno. Evo, videli ste zapravo sa kojim problemom se suočavaju mešteni ovih požeških sela. Ja ne bih imala više ništa da dodam, nego bih se sklonila zato što zaista nije bezbedno. Za ovo uključenje, Marija, toliko. Hvala ti mnogo, Žana.